Sad, doktore Petroviću ili direktore Petroviću, svejedno, vi ste prvi sa kojim počinjem jedan serijal emisija koje zovu se Video Pressing, koje na neki način treba da pokažu sve one ljude koji su tokom ove godine svojim radom, ja bih rekao, doprineli da Pirot rasti i da se razvije. Počeo sam od zdravlja, ja mislim da je to u svim relacijama najvažnije, a s obzirom da pratim vaš rad i s obzirom da znam koliko ste i borbe imali, koliko i rada, malo pre ste došli sa operacije, da ste, dakle, vi ste i direktor i lekar specijalista koji opereše, zato sam u početku i razmišljao na koji način da vam se obratim. Odmah ću prvo lično da vas pitam, kako podnosite sve ovo, kako izdržavate i uspevate za sada? I Pirotska bolnica je procenjena da je potpuno okej, da je jedna od boljih. Pa evo, potvrdio bih vašu konstataciju, obično svi mi kažemo samo da je zdravlje, sve ostalo će doći jedno za drugim. Prema tome, svi oni koji su imali i para pa izgubili para, važno da imaju zdravlje. Svi oni koji su radili izgubili posao, opet je važno da imaju zdravlje da bi mogli da nastave svoje bitisanje i za sve će biti i vremena i prilike. Što se tiče opšte bolnice Pirot i što se tiče našeg grada, ja sam u principu zadovoljan stvarima kako se razvijaju. Postoje normalno i pozicije na kojima treba popraviti i kvalitet i usluge i kvalitet boravka pacijenata, nabavka oprema i još neke stvari rešiti. Što se tiče mog rada, moja ideja je kao ideja, ako pogledamo iznad mene, vidimo da naš premijer, bukvalno rečeno, nema vremena ni da spava, ni da jede, a kamoli da nešto da ide na odmore. Potpuno ista priča je i sa našim ministarstvom zdravlja. Naš ministar svakog jutra je u 7 sati već u operacijonoj sali, a posle 9 sati ide u ministarstvo. Državni sekretari, takođe hirurzi, potpuno ista priča. Ako mogu ljudi tako da rade, koji su iznad mene, imaju veće obaveze od mene, mislim da mogu to da uradim ja i da to treba da bude primjer ostalim lekarima. U šali svim kolegama kažem, vi radite jedan posao ili dva ili tri. Ne ljutite se ako vam se nameću obaveze, jer to je stav Ministarstva zdravlja i to je želja samog ministarstva da mi poboljšamo ono što smo u nekom periodu izgubili, da poboljšamo kvalitet usluga, da nabavimo opremu i da povećamo brojnost u kadrovskom smislu, znači da pojačamo i broj lekara i broj sestara i stručnost lekara i stručnost sestara. Prema tome, ako mogu svi, mogu i ja. Ja obavljam svoje redovne poslove kao lekar urolog, radim ambulantu, radim operativu, na odelenju sam prisutan svaki dan, posle završenih svih tih odeljenskih obaveza lekarskih, uvek sam u kancelariji dostupan i kolegama i svim saradnicima da sve ide u dobrobit i benefit opšte bolnice Pirot. E, ja se dobro sećam, pamtim dobro za sada još uvek, sećam se da ste jedno vreme imali probleme, s obzirom da ste želeli da zakon i sve uredbe sprovodite na najbolji mogući način, s obzirom pak da se sve to ocenjivalo gore i da sve to dobija određeni odjek. U to vreme bilo je pokušaja članova upravnog odbora da vas smene, pa je predsednik upravnog odbora on smenjen umesto članova upravnog odbora. Izborili ste se za neke relacije koje nekim specijalistima, lekarima nisu odgovarale, da li zbog toga što ste naučili da rade na jedan ili drugi način, da dobiju naknadu na jedan ili na drugi način. Ja ovo govorim generalno jer detalje ne znam, ali rekao bih da ste prošli kroz jedan tunel muka. Pa da, pri jednom od sastanaka koje smo imali u kabinetu direktora kliničkog centra u Nišu, moj kolega iz Leskovca, direktor, je rekao da je počeo, da je uveo šestodnevnu radnu nedelju i da ima strašnih problema. Sastanak je bio pre mesec dana. Ja sam onda u šali kolegija i ostalim direktorima koji su tamo bili prisutni i predstavnicima Ministarstva zdravlja, državnom sekretaru, doktoru Mehu Mahmutoviću, rekao, ja sam to uradio još pre dve godine. Rekao sam im, budite spremni na velike probleme na koje ćete naići. Znači, osnovna stvar je, mora da se poštuje red, rad i disciplina. Obaveza lekara je još veća. Ja se sa kolegama ne slažem oko normiranja. Znači, bolestan čovjek ne može da bira kad će biti bolestan i ne može da bira koliko će puta biti bolestan. Možda postoje problemi na relaciji primarne zdravstvene zaštite i sekundarne zdravstvene zaštite, ali to je nešto što se zove stvar struke i stvar organizacije.
Znači, ja se unazad jedno dve godine trudim da radim u skladu sa svim zakonskim normativom i zakonskim procedurama koje regulišu trenutno naše zdravstvo. Postoje neke disproporcije u zahtevima, u zakonskim obavezama, u fondu, u razmišljenju direkcije Republičkog fonda Zavoda za zdravlje, gde mi imamo nedovoljno sredstava za sve ono što uradimo. Svesni smo svega toga, ali moramo da shvatimo da smo ipak mi zdravstveni radnici. Svi smo mi učili da imamo dobru platu, trudimo se da imamo dobru platu, ali pored toga mi svi moramo da pružimo i jednu uslugu koja se zove dobrobit pacijenata i dobrobit građana Pirota. Nadalje, ja opet u razgovoru sa kolegama kažem, relativna je stvar da su naše plate male ili nisu naše plate, ali treba uporediti platu lekara sa platom običnog radnika. Obično su ti odnosi na zapadu 1:4. Ako računamo da je minimalac 25.000, naš lekar specijalista koji ne dežura uzme oko 80.000. Sa dežurstvima stignu plati do 100.000. Prema tome, ne kažem ja da je to možda malo, ali u trenutnom rasporedu, ekonomskom rasporedu snaga, mislim da lekari su ipak u odnosu na druge nagrađeni onoliko koliko možda neko treba da bude. Znate šta, sad ću vam reći kao potencijalni pacijent, daleko bilo. Možda će vam biti pravo vama i vašim kolegama, ali nas pacijente to ne interesuje. Nas interesuje vaša usluga, interesuje nas rad, interesuje nas savesnost, interesuje nas kvalitetan rad, interesuje nas poznavanje posla kako bi došli da se oporavimo, da budemo zdravi. Tako da te sukobe koje imate nas ne interesuju u onom smislu što vaši neki ljudi ne razumeju ili žele da razumeju na drugi način. Dakle, mi tražimo zdravstvenu zaštitu, tražimo da nam pomognete da budemo zdravi. Upravo zbog toga postoje, često se formiraju komisije u našoj opštoj bolnici koji prave određene procedure. Neko to kaže SOP, specifična operativna procedura, neko kaže protokol. Znači, trudimo se da znamo put pacijenta od ulaska do izlaska. Znači, da se zna ko šta radi, koje su njegove obaveze i koje su njegove mogućnosti. Znači, nije dovoljno samo da kažemo ja želim da radim toliko mi je pripada po normi, toliko mogu da pogledam pacijenata. Prema tome, moramo da ispoštujemo pacijenta, moramo da ispoštujemo protok pacijenta i vreme koje potrebno... Ali vi poštujete zbog nas, je li tako? To ste u pravu. Naša obaveza radna je da pružamo zdravstvenu uslugu i da pružamo pomoć bolestima i unesrećenim ljudima koje bolest zadesi i koja pravi različite njihove oštećenja. Znači, mi imamo i socijalne komponente bolesti i patoanatomske posledice i fiziološke. Razumete me, sve se to kad se skupi, pacijenta interesuje kad dođe u opštu bolnicu Pirot da bude zbrinut na adekvatan način. Kako možemo to da uradimo? Pa možemo time što ćemo poboljšati uslove, na što smo ove godine i najviše radili. Ove godine smo, zahvaljujući donacije Tigar Tiresa od 15.000 eura, obezbedili dušeke, jastuke, posteljinu i sve ono što nam je potrebno da boravak pacijentima bude bolji. U službi jedinice intenzivne nege smo, zahvaljujući projektu kojim smo participirali od Tigar Tiresa, dobili 10.000 eura kojim smo kupili najsavremeniji krevet za lečenje pacijenata u jedinici intenzivne nege. Znači, takav krevet, multi-care krevet koji je od kreveta do kardiološke stolice, treba mu par sekundi, moguće lateralne pozicije 30% levo i desno, treba da omogući najtežim pacijentima udoban boravak i prevenciju intrahospitalnih komplikacija u smislu upala pluća, trombe, embolija, razvoja dekubita. Znači, mi se trudimo da obezbedimo bolje uslove za pacijente, da bi lakše podnosili period boravka u bolnici. Nabavili smo u ovom periodu, od kad sam ja na mesto direktora, za skoro 70 miliona dinara opremu. Znači, renovirali u operacijnim salama nove operacijne stolove, nove operacijne lampe, jedan aparat za anesteziju novi, centralni monitorik u jedinici intenzivne nege, svakodnevno se kupuju sitni potrošni materijali, aparati za merenje pritiska, aparati, kablovi, sve što je potrebno za aparate za EKG, monitoring u koronarnoj jedinici. U najavi imamo da završimo plan Češke razvojne agencije, u narednih par dana treba da nam stigne još 6 novih kreveta koji će biti smešteni u koronarnoj jedinici, gde bi najteži pacijenti, srčani bolesnici i bolesnici sa infarktom miokarda mogli adekvatno da budu
smešteni i adekvatno zbrinuti. Znači, što se tiče opreme, za sada sam zadovoljan svim onim što smo obezbedili od sredstvima Ministarstva zdravlja i raznim projektima, raznim donacijama. Vi znate da je projekat grada Pirota prošao i da u sklopu tog projekta otprilike opredeljeno 315.000 eura za opremu koja će stići u opšte bolnici Pirot. Ta oprema ide pre svega na ginekologiji i na pedijatriji, gde bi te naše rizične grupe bile bolje pregledavane i bolje uslovi imale za boravak u bolnici. U toku sledeće godine očekujemo da nabavimo još neke aparate po prioritetu. Sada je otprilike kraj godine, vidjet ćemo šta nam je najbitnije, u zavisnosti od količine sredstava koje budemo dobili od strane Ministarstva zdravlja, iz nekih sobstvenih izvora koje budemo obezbedili zahvaljujući pružanju medicinskih usluga i uz pomoć donacije projekata koje planiramo da radimo, da još neke stvari popravimo i da još poboljšamo uslove i brzinu, i dijagnostiku, i operativu. Vi ste već odgovorili na pitanje koje sam želeo da vam postavim, a to je taj tehnološki deo obezbeđivanja opreme i tako dalje. Ali ću uz ovo samo da konstatujem još jednu stvar, s obzirom da ljudi veoma često zovu i reaguju. To je to što pacijent prihvata. Ta borba da obezbedite uslove kako bi on na adekvatan savremen način lečen. Da li će biti neko načelnik, da li će biti neko direktor, da li će neko biti, ne znam šta, sekretarica, sekretar i tako dalje. To nas, pacijente, apsolutno ne interesuje. Tako da, ova nastojanja i sve to što treba uraditi za pacijenta, to je u stvari ono što je za nas broj jedan. Nadam se da smo dosta stvari pokrenuli. Razumeli ste me. Mislim, poruka je poslata svima. Mnoge stvari smo pokrenuli, mnoge stvari ćemo da uradimo i još mnoge stvari trebamo da uradimo. Znači, razvoj zdravstva je neminovan. Menja se patologija, menja se starosna dob ljudi, sve veći i veći broj onkoloških pacijenata, sve veći problemi su oko zbrinjavanja tih pacijenata. Vi znate da mi imamo jedinicu za palijativno zbrinjavanje 4 kreveta. U proseku sva 4 kreveta su stalno popunjene. Nažalost. Nažalost, ali takva nam je situacija kakva jeste. Imamo i jedinicu za produženu negu gde imamo još 9 kreveta po raznim odeljenjima, zavisnosti od prirode bolesti, gde se trudimo da tim najtežim pacijentima pomognemo i omogućimo da zadnje trenutke svog života provedu što humanije, sa što manje bolova. Nadam se da smo neke stvari popravili, jer mora se poštovati radno vreme, mora se poštovati radna obaveza, stepen nagrade za sve ono što čovek uradio, mislim da nije mera ličnog zadovoljstva. Čovek treba biti zadovoljan kad bude nešto uradio i kad bude nekom pomogao, sve ostalo dolazi samo sa sobom. Jer je neprimereno da ja postavljam uslove, a još uvek u Srbiji zdravstvo nije ekonomska grupacija, nego još uvek od nas se tu više smatra kao nekom socijalnom komponentom. Zdravstvo je jako skupa stvar. Preskupo je sve što se koristi u zdravstvu. Počev od tehnologije, do održavanja tehnologije, do nabavke rezervnih delova. Sami znate da imamo problema sa tim zakonima o javnim nabavkama, koji se ponovo menjaju i sad u 2017. opet ide izmena zakona o javnim nabavkama. Znači, zakon postoji 2 godine, već imamo jednu izmenu, sad ide druga izmena. Samim tim se... To je zbog Evrope. Upravo to, ali ja se nadam da ćemo mi na taj način omogućiti nama da brže i bolje i kvalitetnije funkcionišemo, da ne dođemo u situaciju, borimo se da nemamo liste čekanja. Ali šta da uradimo ako se pokvari jedan aparat? Čim se pokvari aparat, dok mi njega popravimo, prođe mesec dana. Za mesec dana lista čekanja se uvećava. I nikako da dođemo na neku pozitivnu nulu. Vi sami znate da smo imali strašne problema sa našim skenerom u opštoj bolnici Pirot. 6 meseci mi nismo funkcionisali, jer ga nije bilo. Na kraju, zahvaljujući opštoj bolnici, lokalnoj samoupravi i razumevanju, taj problem rešen. Ono što moram da kažem i što uvek kažem, jedini ko nije ispoštovao dogovor, to je opština Babušnica. Znači, Dimitrovad, Bava Palanka su sa malim zakašnjenjem, grad Pirot, tada opština Pirot je prvi uplatio sporazumni dogovor kad smo rekli da ćemo opremiti bolnicu, opština Babušnica do danas nije platila svoj dug od 1 milion dinara. Samo još jedan detalj želim da kažem, da podsjetim, a to je da je veliki broj afirmisanih, svetski priznatih lekara, specijalista bio ovde da ne samo operiše naše pacijente, već i da edukuje vaše ljudi.
Pa mi smo ove godine održali devetu... To ste vratili, to je jedno vreme bilo, pa je zastalo. Održali smo devetu po redu tradicionalnu školu operativne urologije. I to takođe. Oko 174 polaznika je bilo na školi, znači to nije, to je zavidan broj ako se zna da ima oko 260 urologa u Srbiji, znači skoro 2/3 urologa je prošlo kroz Pirot. Bilo je 14 predavača i operatera, videli smo neke najsavremenije operacije. Po prvi put je prikazani turist koji je nama Tigar Tajer skupio pre godinu dana, vrednost te donacije je bila 3 miliona dinara i mi smo možda jedni od retkih uroloških odelenja koji imaju takozvanu bipolarnu resekciju adenoma prostate. Znači, škola je nastavila svoj životni put, ja se nadam da ćemo za 2 godine ponovo raditi, o tom potom neka prođe naredna godina. A ove godine odeljenje patologije slavilo 40 godina postojanja. Nadamo se sledeće godine da nam hiruzi odrade sekciju, pošto oni tradicionalno negde maja meseca dovedu svoju ekipu, a vrata su otvorena širom svim kolegama koji su zainteresovani. Svi mogu da nađu svoje mesto, jer znate da imamo idealnu operacijonu salu, znate da imamo audio vezu urađenu i da je to sve vlasništvo opštine bolnice. Uz dobru saradnju mogu ovde da dođu i drugi lekari, ne samo urolozi, mogu da dođu svi lekari i da svi ti lekari prikažu neke operacije koje mogu da se urade kod nas i koje treba da idu dalje. General koji je ovde operisao, vi ćete mi pomoći oko svih podataka. Brigadni general Zoran Popović. Da, rekao je da ova bolnica podseća na američke bolnice. Dakle, bio je on, bio je doktor specijalista Hadži Đokić. Veoma je značajno da imate tu saradnju i sa VMA i tako dalje, jer je jako značajno za nas Piroćance, kako ja to obično kažem, da bez kucanja ponekada možemo u Beograd kod značajnih ljudi da uđemo. Brigadni general Zoran Popović je ovo specijalist ortopedije, on je kod nas prikazao drugačiji pristup, minimalno invazivni pristup za operacije proteze kolena i to u jednom aktu oba kolena, što su naše kolege mogle da vide. Nakon toga smo počeli saradnju sa njim, a potom je iz Niša došao direktor ortopedske klinike Saša Stojanović i mi smo počeli sa ugradnjom veštačkih kolena u Pirotu. Trenutno na listi imamo 2 pacijenta i ja se nadam da će do kraja godine i ta 2 pacijenta biti rešena, jer imamo sve obezbeđeno za sada. Znači, imamo i potrošni materijal, imamo i proteze, samo čekamo doktora direktora klinike u Nišu, Sašu Stojanovića, da da termin kad njemu bude odgovaralo i da uz adekvatnu pripremu uradimo i to. Samo još ovo poću o onoj bolnoj temi kadrovi. Čitam u drugim gradovima te ne radi ovo, te ne radi ovo, te ne radi ovo. Što se tiče tih glavnih aparata, da li je sve u redu? Za sada jeste sve u redu. Postoje sitni problemi koji se rešavaju ad hoc, skener radi, što je ono najbitnije, rengen, stari rengen, kako ga mi zovemo, je u funkciji, pre 15-20 dana je zamenjena cev, juče su bili serviseri za novi skener da dorade još neke sitnice da bi on 100% bio u eksploataciji, za sada se ne radi kompletno. Što se tiče ultrazvučnih aparata, za sada imamo dovoljno aparata. Mi nemamo toliko lekara, što bi ja u šali rekao, koliko imamo ultrazvučnih aparata koje bi u jednom danu mogli da rade. Što se tiče operative, redovno servisiramo aparate za anesteziju, redovno servisiramo sve ostale aparate i nekih velikih problema ove godine nismo imali. Ja se nadam da će tako biti i sledeće godine. Redovno se ugovaraju serviseri za svu medicinsku opremu i za nemedicinsku opremu i trudimo se da maksimalnim angažovanjem naših ljudi što više uradimo sami da bi nam što više sredstva ostala za eksterne servise. E sad, ono što je jako bitno, što je aktuelno, cifra je od pre 2-3 dana koju je rekao Zlatibor Lončar, vaš ministar, negde 500 i nešto zdravstvenih radnika će biti zaposleno. Ja sam vaše kolegu Radovana Ilića pitao da li ćemo se i mi ugurati među tih 500. Kakva je situacija, kakve su vaše očekivanje? Pa vidite, veliki je uspeh ako u jednom aktu bude toliko ljudi primljeno. Vi znate da postoji problem sa zapošljavanjem koji se vuče iz ranijih perioda. U svim drugim oblastima su zabrane. Zabrane su i kod nas. I iz tog razloga kažem da je to, ako to bude uspelo u ministarstvu da realizuje, velika stvar. Znate, mi imamo, prošle godine iz zdravstva otišlo oko 6.000 ljudi.
i to je po sporazumu sa Međunarodnim monetarnim fondom i Svetskom bankom da bi smo mogli da funkcionišemo. Ove godine otprilike treba da ode još 1000 ljudi iz zdravstva. Mislim da zdravstvo neće puno imati problema s obzirom da je veliki broj ljudi već u toku godine, odnosno početkom godine otišao po onaj koje je stekao uslove u skladu sa kriterijima. Opšta bolnica Pirot po normativu treba da ima 683 radnika. To je normativ koji je napravio Institut za javno zdravlje u Beogradu, Batut. On se odrađuje na osnovu broja? Na osnovu broja postelja, na osnovu broja stanovnika. Trebamo da znamo da je Pirot kao okrug nekad imao preko 100.000, svi mi pamtimo neku cifru od 120.000. Posljednji statistički podatak koji je nama dostavio Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut, da okrug Pirot ima ispod 90.000 stanovnika, 89.000 i nešto. Što je veliki pad. Pola Pirota ne. Veliki pad. Znači, ako gledamo to, postoji znači, na osnovu broja stanovnika i na osnovu posteljnog fonda opšte bolnice Pirot. Mi imamo 332 kreveta, formiraju se ti normativi. Elem, normativi su takvi kakvi jesu, oni nisu ispoštovani zakonom o maksimalnom broju zapošljavanja koji imamo. Mi po tom zakonu treba da imamo 658 radnika. A imate? U opštoj bolnici Pirot trenutno imamo 651 radnika, 7 radnika su otišla u penziju, jedni su preminuli, a za sve te radnike mi smo podneli zahtev. Od toga su 4 zahteva podnešena za 4 lekara i 3 su nemedicinska radnika. Što se tiče sestara, mi imamo 388 sestara, koliko nam je po zakonu, toliko nam je i trenutna situacija. Znači, nama, ako budemo dobili u skladu sa onim što smo tražili do maksimalnog broja, nadamo se da dobijemo saglasnost za prijem lekara. Za nemedicinske radnike jako teško, ako budemo uspjeli da nešto dobijemo, bili bi isto prezadovoljni. Koliko lekara imate, a koliko bi vam još bilo potrebno? Pa, evo, kažem, mi zvanično trenutno imamo 120 lekara po staroj sistematizaciji. Sada smo podneli zahtev za novu sistematizaciju gde bi trebali da u skladu sa maksimalnim brojem izvršioca imali 121 lekara. Normativ je 128. Treba biti realan i priznati da 7 ljudi nije neka velika stavka, da to može lepo da se malo boljom organizacijom i požrtvovanošću reguliše. Što se tiče prirodnog odliva, uradili smo analizu, u narednje 10 godina iz opšte bolnice Pirot 40 ljudi odlaze u penziju. Ove godine su otišla 3 lekara u penziju. A mi trenutno na specijalizaciji imamo 21 lekara. Prema tome mi smo ušli u neki normalan odliv i priliv. Imamo par, da tako kažem, rupa sa brojem izvršioca. Pre svega tu su nam problem radiologija, oftalmologija, otorinolaringologija, otprilike i interna medicina. Tu bi tih 7 lekara mogli dobro da dođu da popune. Ali ako budemo dobili saglasnost za 4 lekara koliko smo tražili,